Konkursom za rekultivaciju napuštenih kopova bez titulara je opredeljeno 46 miliona dinara, tako da smo ovom prilikom podelili to na 13 projekata. Ukupno je konkurisalo nekih 17 što jedinica lokalne samouprave, što mesnih zajednica, a opredelili smo se na osnovu sistema bodovanja, na osnovu nekih 10 kriterijuma koji su uvažavali samu udaljenost od urbanog dela grada, samu vrednost projekta, vrstu rekultivacije, razvijenost opštine i sve ostalo, tako da smo izvršili bodovanje, odnosno tog bodovanja je prošlo 13 projekata, to jest prvo plasiranih 13 su dobila sredstva koje su negde u iznosu od nekih 3,5 miliona dinara. U zavisnosti od samog projekta će ta sredstva biti utrošena za pošumljavanje, za izgradnju dečijeg odmarališta, igrališta i slično, znači kako su same jedinice lokalnih samouprava ili mesne zajednice definisali projekte. Što se tiče samog katastra, svaka jedinica lokalnih samouprava ili mesne zajednice može da podnosi zahtev da se ta i napušteni kop unese u sam katastar. To smo ove prilike i bodovali, znači ko je podneo zahtev i ko je na osnovu tih koordinata unesen na katastar napuštenih kopova, taj je dobio neke dodatne bodove. Upravo da bi imali na jednom mestu sve podatke koji su nam neophodne ne samo povodom ovog konkursa, nego i za buduće aktivnosti. Pa mogu reći, nažalost, da se ti problemi ponavljaju, da su isti kao i kod samih depone, koliko god od strane Republike ili pokrajinice sredstava opredeli za tu namenu. Nažalost, posle određenog vremena, godinu, 2 ili 3, obično se deponije ili kopovi na nekom drugom mestu javljaju. Zato svaki put i koristim priliku i da pozdravim medije, uvažavajući i vaše napore i vaše aktivnosti, svesni toga da bez same medije, bez promene ponašanja, kulture ponašanja, vezano za životnu sredinu ili za energente ili za bilo šta drugo, teško ćemo nešto raditi. Mislim da tu zajednički i dalje moramo istrajati u tome.